Htio bih da nešto vam kažem, ja sam među ovom gospodom ovde jedini politikolog, a politikologija je jedna nauka koja može i da predviđa događaje. No, pomenuo bih da je istorija učiteljica života, a da su ljudi na ovom prostoru povezani između sebe, čak i rodbinskim vezama, tako da informacije su na porodičnom nivou. Milu Đukanoviću, da bi pobedio na poslednjim izborima, bio je potreban grupa nekih terorista koja hoće da izvrši napad, da izvrši prevrat i da sruši jadnoga Mila. I, naravno, trebalo je to da budu Rusi da bi on ušao na to pakt. Znači, ja mislim da će, pošto je obaveštena služba engleska koja stoji iza svega toga, nije mnogo maštovita, pa ono što se pokaže kao dobro ponavlja stalno. Ja očekujem da veliki vođa odjedan puta pronađe neku veliku zaveru u Srbiji, gde su umešan neki strani faktor. Najbolje bi bilo da su Rusi, recimo, krivi, pošto nije u dobrim odnosima sa Putinom, pa čeka da Putin dođe na otvaranje hrama Svetog Save, pa da se slika sa njim. Znači, potrebno je neka zavera svetska da bude protiv Srbije, a onda brani Srbiju i da onda on kaže ne hoće oni da sruše mene, nego oni hoće da sruše Srbiju. I tu mu je potrebno da ubaci neke ljude, neke penzionere kao i ranije, što je radio Milo Đukanović, kao zaverenike koji hoće da ubiju Brnabićku, njega, ovoga Nebojšu Stefanovića i tako dalje. Mislim da je to logika jednog tiranskog sistema, jer da bi on okupio narod oko sebe, da bi narod bio iz njega, on mora da bude mučenik, on mora da bude napadnik od mračnih sila, zavere.